Kultura jeste skupa stvar, ali je divno što je to verovatno najisplativija skupa stvar koja postoji. Jer ulaganju to donosi kadar koji je široko upotrebljiv, a negde je reprezent podneblja i reprezent kulture generalno. Poslednjih godinu dana mi je onako i prebukirano i puno posla i negde mi je u stvari ovih godinu dana praktičan odgovor na pitanje što sam odabrao da se bavim ovim poslom pre već sad 20 godina. Pošto je ovo već 20 i neka godina bavljanja pozorištem, od toga je 6-7 bilo amaterski. Prošla godina je nekako donela mnogo stvari koje su potpuno promenile, u stvari negde promenile, negde dodatno utabale taj put kojim sam krenuo da hodam i negde mi pomogle da pored svega što nekako nisam ja imao sumnju u sebe, ali je divno kad ti koraci postanu čvršći. I onda je godinu dana nekog čvrstog hoda u različitim projektima sa različitim priznanjima donelo to da sam najmanje vremena proveo u prethodnoj godini u Pazaru, a pritom sam u Pazaru imao tri premijere od decembra do sada. I evo sad je četvrta na putu, kraj meseca je premijera predstave na terapiji u režiji Olje Đorđević. Po tekstu Kristofera Duranga, predstava se zove Na terapiji, radi se o komediji koja se sprema, bit će tu raznih pozorišnih jezika koji su umešani u taj projekat. Pored toga imam kraj meseca takođe još jednu premijeru u Kragujevcu, predstave koju sam počeo da radim još pre par meseci sa rediteljem Stevanom Bodrožom. Radi se o tekstu Ilda Geršner koji je pisala Jelena Kajgo i nekako je ta predstava mi je pokazala baš trenutnu situaciju u pozorištu nakon korone, gde smo tri puta pomerali datum premijere zbog toga što kako krenemo u rad, ako se neko razboli, pa se onda tu odloži za 15-20 dana, pa u narednih mesec dana se opet desi to. I negde me to naučilo, u stvari počelo da me opominje da ne mogu mnogo da unapred planiram stvari, nego šta god da ja hoću i želim, može da se desi samo onako kako mora da se desi u stvari. I treća stvar koja mi je sad aktuelna je, a tiče se tog pozorišno-televizijskog formata, je veliki školski čas u Kragujevcu 21. Poemu svake godine za to dešavanje pišu određeni pisci namenski za to. Ove godine Enes Halilović je napisao poemu Zemlja. Jedna neverovatna glumačka ekipa s kojom je baš čast da radim. Pre svih je tu veliki Nebojša Dugalić s kojim evo već, ovo mi je drugi projekat kako radimo zajedno. Već smo se sretali na državnom službeniku pre par godina. Tu je još i Isidora Rajković, Miloš Krstić iz Kragujevca, jedan divni mladi glumac sa Prištinske akademije koji je diplomirao pre par meseci. Ja se nadam da će čim pre da upadne u... ja bih voleo da bude član Kragujevačkog pozorišta jer mu je to matično pozorište, a nekako mi je drago kad čujem da se glumci zapošljavaju u kućama odakle su, pa bi mi bilo jako drago da on postane deo ekipe i njihove ekipe, a i jako peti član, jako zanimljiv lik koji je reditelj Petar Stanojlović video ko jednu pojavu koja ima veze sa nekakvim tarantinovskim filmovima i tarantinovskim jezikom filmskim i
baš je nešto što je jako inspirativno, jako interesantno za rad. Moram da priznam da mi je ponekad malo teško da glavu prebacujem sa jedne na druge i na treću stvar. U sve to imam, ne znam, još jedan dan snimanja na Južnom vetru, pa sam završio još neke serije, neke filmove. Pripremi su neki novi filmovi, šaljem neke nove videomaterijale za neke castinge. Hvala Bogu, onako, evo da kucnem u drvo, živjeli, nek mi traje ova godina. Upravo se emituje Klan 2. Tu sam imao jednu malu ulogu koju sam radio prošle godine. Mislim da je to već izašlo u etar. U postprodukciji je film Boraveći među bogovima reditelja Vuka Ršumovića, jedna sjajna ljudska priča o migrantima. Tu igram ulogu muftije i moram da priznam da je mene, da me baš tu inspirisao rahmetli muftija Zukorlić. I nekako kad sam dobio poziv za taj film, mi smo odavno fiksirali termin, a pogodilo se da sam taj film snimao, mislim, 6-7 dana nakon njegove smrti. I negde to je, meni lično je to bio znak da mu kažem hvala što je otvorio akademiju pre koliko već sad, 17 godina, 2004. Smo upisali akademiju i to je zaista bila jedna velika stvar za kulturni život u gradu. Ne sad na nivou o pokojnicima sve najbolje. Nikad sebe ne vidim kao čoveka koji se u životu koristi tom frazom, ali negde jeste i veliko i divno i možda čak to jeste istorijska stvar za kulturu u Novom Pazaru, otvaranje te akademije i dovođenje takvih profesora i pravljanje takve katedre, da evo sad već od 2004. pa na ovamo postoji grupa glumaca koja je završila fakultet na toj akademiji. Postoji još glumci sa druge klase koji su takođe školovali se tu sa tom istom ekipom profesora koja je dolazila u Pazar na taj poziv i nekako internacionalni univerzitet ima veoma veliku ulogu u kreiranju te pozorišne scene u Novom Pazaru. Nakon tog filma koji sam radio sam film o poslednjim danima knjeza Miloša Obrenovića, Što se bore misli moje. To je režirao Milorad Milinković Debeli. Jedna istorijska priča koja se tiče ustanka i tu sam igrao jednu divnu, meni divnu ulogu jednog negativca koji je oko kog se u stvari pokreće ta lavina koja skuplja ljude i diže ljude na ustanak. Mislim da je to i više nego dovoljno što sam rekao. Onda imam seriju Složna braća. Tu je jako interesantna pojava, tu baš neću ništa da kažem, ali to je baš očekujte i neočekivano. Evo sad završavam jednu divnu ulogu albanskog mafijaša u Južnom vetru. Radio sam neke studentske filmove, 3-4. Tako da sljedeća godina bi trebala da bude onako fina. Generalno to je ko, hajde ne znam, da napravimo paralelu s vama novinarima. Ako vi radite jednu priču, odnosno vi u jednom danu radite 15 priča. I za svih 15, ukoliko ste se spremili pre toga, odete spremni i koncentrisani na ono šta treba da se radi. I u stvari, s kim treba da pričate i o čemu da pričate. Otprilike ista stvari sa glumom. Nema tu mnogo mistifikacije sad nešto. Svakako to bavljenje tim ljudima unosi, odnosno dobija deo tebe i tvog odnosa prema tim ljudima, odnosno ti postaješ ti ljudi, kako god to da zvuči. Ali dobra priprema, dovoljna koncentracija i odmor. Odmor je bitna stvar koja u stvari pomaže da sve to bude kako treba. Naravno,
utkašti u sve te ljude koje radiš, deo sebe ili deo njih ostane u tebi, što ljudi koje igraš i praviš u pozorištu, što deo tih ljudi koje snimaš, ali je to negde suština ovog posla, da se baviš nekim tananim unutrašnjim delovima sebe, otkrivaš sve i svašta. Nisi siguran u stvari šta, da nisi siguran kad se stvari dese da si to mogao da uradiš. Tako da su to dobre stvari ovog posla i to negde jeste i prednost i usud ovoga, baviš se sobom. Meni je sad recimo žao što na ovo pitanje ne odgovara Vahid Janković, jer je to jedan od mojih omiljenih kolega, svakako jedan od najtalentovanijih ljudi koje znam. On je najplastičniji, najbolji primer za upotrebu tih sredstava, ne na nivou imitacije, nego toga da te to isprovocira, da ti napraviš nekog takvog čoveka. On je majstor u tome. Ali je jako, jako je pazar inspirativan. Ne samo što se tih posebnih i specifičnih ljudi tiče, koje ti odabereš, pa ti oni budu neka ta inicijalna kapisla koja te pokrene, pa ti napraviš nešto koje možda može da podsjeća na nekog. Nego je pazar generalno inspirativna stvar. Sećam se da je recimo 2016. ili 17. kad mi je Zija Sokolović, radili smo predstavu Nasilje nema opravdanje, i kako smo putovali po Južnoj Srbiji, završili smo tu turneju u Pazaru, onda su oni došli, igrali, ne znam, predstavu Demokratija, i nakon te predstave smo otišli u neki kafić i pričali o tome koliko je Pazar inspirativan. Meni su se u tom periodu dešavale, ne znam, neke u tom momentu jako teške stvari vezane za jedan projekat koji smo Bane Trifunović i ja režirali. Radilo se o Beton Mahali, koja je u tom momentu tražila kuću koja će da nas primi. I jako me bolelo to što kuću tražimo negde napolje. I meni tad Zijah kaže, nemoj da si ljut. On kaže, kako Ziki, čoveče, da ne budem ljut? Malo je teško da sve to. I on kaže, jeste, ali ja sam u Sarajevu napisao, ne znam, Glumac je glumac, 90, ne znam, neke. Pa sam onda došao 12 godina nakon toga i prvi put je odigrao. I ništa nisu skapirali. Ja mu kažem, pa dobro, ali to je... Kaže, ne, veruj mi, glumca je napravila ta raja, taj vazduh, ta hava, taj odnos. Jer da nije bilo toga, ja to ne bi mogao napraviti. Tako da je s te strane Pazar inspirativan. I negde kad se tu napravi paralela, umetnost, za umetnost je jako bitno, bitna je lokacija. I negde velike stvari zaista nastaju, umeju da nastanu i po tim malim, turbulentnim sredinama, mahalskim odnosima. Beton Mahala je, apsolutno sam ubeđen, jedna od najvećih stvari koja se desila Pazaru. I po rezultatima je takva. Beton Mahala je donela 3 diplomirana glumca, pre svega. Donela je Emu Muratović, koja je završila u Novom Sadu u klasi Borisa Isakovića. Donela je Amara Ćorovića i Nedima Nezirovića, koji su završili u FDU u klasi profesora Pjeleta. Tako da je to... odnosno Dragana Petrovića, da budem jasan, da ne ispadnem da ne znam kako se zove čovjek. Donela je 8 mislećih glava, donela je Način na koji se priča o ljubavi i donela je Hrabrost, mnogo hrabrosti. Nekako, tek nakon Beton Mahale imam utisak da sam počeo da pričam
baš to što mislim. Je li se konkretno nešto u Novom Pazaru promijenilo posle Betonove hale? Yes. Šta? Otišli su ljudi iz Pazara. Mnogo ljudi je otišli iz Pazara. Tih koji su bili u Betonove hale. To je dobro ili loše? Pa, zavisi iz kog se ugla gleda. Ovi koji su otišli, nisu otišli zato što je tamo gore. Ali svakako, Beton Mahala je nastao u Pazaru, priča u Pazaru, najpazarskija stvar koja se desila i jedna od najbitnijih stvari koja se desila u Pazaru. Osim toga što je donela ove nabrojene stvari, nakon 4 ili 5 godina je odigrana u Pazaru i nakon tog igranja je donela opet istu emociju, koja je, eto, bila isto takva i na početku. Mi smo iste stvari pričali 2015. i 2022. Ali je to dobro. Nekad je potrebno vreme da neko nešto čuje, vidi. To ti je ko nešto. Znaš, ko kad osvestiš, nekom je potrebno 5 minuta da osvesti nešto. Ili da nauči nešto nekom Boga mi godine, nekom vekovi, pa ne nauči. Tako da je to sad već stvar perspektive i ugla gledanja na stvari i prihvatanja stvari. Gospođo Bata je trenutno u pripremi i nekako nam duže traje ta priprema, već godinama se nešto teramo. Negde nam je gospođo Bata najlepši izduvni ventil koji imamo. Tu pričamo ljudima koji se činjavaju gospođo Bata. Svi imate neke svoje profesije, svi se bavite nekim ozbiljnim nazovi poslovima, ali eto, spojio vas je ta neka vaša ljubav prema muzici svakako. Jeste i spojilo nas je nešto što je ozbiljnije od svih naših poslova. Bar se tako ispostavilo kad smo snimili i prvi album i onda taj drugi album koji smo smiksali i na kraju kad smo podvukli crtu šta smo uradili do sad, pa kad smo napravili plan šta ćemo da uradimo, pa se desila korona, pa se još nije uradilo, ali će se uraditi verovatno. Trenutno je na čekanju, znamo mi da ona postoji i jako je dobro kad si siguran da nešto u što veruješ veoma ti je tu. Ne mora da živi, to ti je ko one prijatelji koje sretneš posle 10 godina, imaš utisak da posle 10 minuta više ne moraš da pričaš ništa mnogo, jer vi znate sve jedni u drugima, osjećate se toliko dovoljno da nema potrebe da se tu sad zalazi u sitna crijeca. Ne zbog toga što će tu nešto novo da se otkrije, nego zbog toga što se toliko dobro znate. I gospođa Bata se zna toliko dobro, tako da je to divna stvar. Kad se to bude zarolalo, onda će da bude opet rock'n'roll. Za gospođu Bate. U oba. Negde, ne mislim da tu ima, jedno ne isključuje drugo uopšte. Šta više, jedno koriste drugom. Jako. Evo, recimo, za ove stvari koje sad radim, i koje sam radio u nekom prethodnom periodu, uticaj muzike na to što radim na sceni ili pred kamerom je jako velik i to jeste jedan od sredstava koji su mi pomogli da se dodatno oslobodim. S druge strane, to jeste talent koji svi talenti koji ako ih ne vežbaš i ne radiš, nema od toga ništa, to će da se završi samo na talentu, a i ja sam neko ko zaista misli i veruje da je rad presudan. Ako je vaga između rada i talenta, onda je rad mnogo bitniji. Imao sam sreću da sam, recimo, jako nekih par godina, između 5 i 7, ne znam koliko je tačno, radio sa Sulejmanom Zatrićem u Stone Flowersu, pa smo tu imali te tezge i to tezgarenje mi je bilo najbolji mogući vokalni trening koji je koristio što za gospođu Bate, što za scenu, što za neko bavljanje pevanjem uopšte i bavljanje muzikom uopšte. Tako da
jako je bitno da se radi. Baš je bitno da se radi. Nekad ti poslovi donose to da ti se učini da si napravio 6 koraka unazad, međutim, kad prođe određeno vreme, ti vidiš da je to stvar koja ti svakako koristi. Ne bih se bavio njima, zato što nisam pretjerano oduševljen, budem jasan. A nešto se ne bih ni bavio time da ih sad učim šta treba. Jer na kraju krajeva oni svakako sve znaju. Ili ako ne znaju, možda će da nauče. I to je, za sve druge je to i njihov posao i njihova obaveza. Pa Boga mi, ako ne ispunjavaš obaveze do tebe, mislim da sam prestao pokušavam da prestanem da sad nešto tu te mnogo opominjem. Znaš ti šta ti nije dobro. Ja generalno mislim da je scena puna talenata, ali da nisam siguran koliko ti talenti mogu da se dodatno nadograđuju. Ovo jeste, to ti je isto ko kad kreneš da treniraš neki sport. Ovo sam naučio da je dobra paralela. Pozaru je paralela sa sportom kod svega. Ako kreneš, ne znam, da se baviš recimo tenisom, ti u Pazaru možeš da treniraš do određenog doba. Posle toga ne možeš više da napreduješ. Ne zbog toga što su treneri loši, nego zbog toga što ne može više u Pazaru. Pa onda moraš da nađeš neke nove trenere, svakako zadržiš ti stare. I to je jako bitna stvar. Jako je bitno da ostaneš zahvalan ljudima s kojima si počinjao. I to je negde stvar koju umemo jako često da zaboravimo, pa se uznesemo i to sve, ali to je sve verovatno normalan deo odrastanja. Da se učine da ti neki ljudi nisu bitni, pa onda prođe neko vreme, pa u stvari u sebi vidiš veliki deo uticaja svih tih ljudi koji su bili deo tvoje prošlosti. A sad to što su prošlost, to je ko, ne znam, ko sa nekim ljubavnim odnosima. Ako to zalivaš, to će da raste. Ako ne zalivaš, ne možeš da očekuješ da poraste nešto mnogo. Nego u nekom momentu prestane, nismo zalivali, okej. Ne mora čak ni da se traži krivac, jer ne postoji krivac. Samo je tako se desilo i to je sve okej. Odnese život jedne na jedne, druge na neku drugu stranu. Samo je bitno ne biti nezahvalan i isto tako tačno vrednovati te ljude. Ne posebno ih sad zakucavati da su nešto na nebu, prebitni i bitni od tebe samog, ali su oni deo toga što ti jesi. To je deo koji je negde obeležio taj, da kažemo, meni lično, iskoristit ću pojam rasta u tom nekom poslovnom smislu, jer sam, ja znam da sam ja rastao s tom decom koju sam, s kojom sam provodio vreme, ne znam, ko neko koji mi u tim momentima bio mentor, ne profesor, nego neko koji je u stvari samo pokušavao da im prenesem ono što je on uspeo da nauči od svog profesora i od ostalih profesora s kojima sam radio. Jako mi je drago što sam uspeo da tad proizvedem te neke ljude. Masa njih je, ne znam, završila na drugoj klasi koja je završila kod istog profesora. Neki od njih su sad postali borci i borkinje za ljudska prava, ozbiljni i veliki. Neki su postali divni, veliki glumci. Tako da taj period svakako jeste završen. Nisam siguran da mogu da kažem nema šanse ili bilo šta, stvari više, to sam prestao da radim. Nema stvari koje sigurno ne bih i nema stvari koje sigurno bih.
ali u ovom momentu ne vidim prostor da se bavim tim. Bar ne na način na koji sam se bavio, a ako bih se vratio u tu priču, onda znam da bi to moralo da ima neki potpuno drugačiji koncept, drugačije postavljen sa mnogo više opcija koje bi se nudile deci. Sa drugim nome, skoro mi je, pre par godina mi se pojavila jedna bivša učenica koja je bila u školici, ne znam, par godina, pa mi je rekla da sam bio jako, jako zahtevan, da sam tražio da oni to nešto. Sad znam da to nije dobro bilo. U tom momentu verovatno jeste meni za moj mentalni sklop i količinu znanja ili neznanja koju sam tad imao. Sad iz ove pozicije znanja i neznanja znam da treba da se ostavi naročito deci da oni biraju koliko će, šta će i gde će, a da ti ko mentor budeš samo neko ko će da im da ih navodi na nešto. To recimo sjajno radi Kristina Jeftović, koja sad ima školu glume, školicu glume održavaju u Dugi i znam da ima neke fenomenalne klince, super talentovanu decu. I to su deca ove nove generacije koja već sama znaju da snimaju, montiraju, pišu, rade sve šta treba za to šta oni pomisle da treba da urade, a ti si tu samo da im budeš podrška i neko ko će da usmerava da se negde samo malo ne zavuda. Sećam se da je naš profesor savjetovao da se što pre sklonimo njega. Da se što pre ohrabrimo da krenemo sami. I sećam se da sam to govorio toj prvoj ekipi koja je bila kod mene dugo vremena, recimo 4-5 godina. I kad se ta ekipa sklonila, oni su uzeli i napravili trupu Jojevojhovi. I nekako to jeste stvar na koju sam ponosan. Nisam siguran da sam to svesno radio, ali je divno da sam uradio. I još je divnije što su onda oni to radili međusobno. I oni jesu deo te neke ekipe za koju sam siguran da je obeležila jedan period. Ne znam koliko bih bio spreman da savjetujem bilo koga. Znam samo da mora mnogo da se radi i da ovo jeste, ako gledamo sa poslovne strane, ovo jeste posao koji traži da se daš ceo. Ne može stvari na pola. Ne možeš da posle određenog vremena dobiješ ti određeno iskustvo, pa imaš neke stvari u fiokama, pa kad ti nešto zatreba, možda otvoriš fioku i da nađeš to šta ti treba. Ali to nije dobar put. Dobar put je da, siguran sam, da nastaviš da radiš, mnogo da radiš, da stvari što više pojednostavljuješ i da ne odustaješ, to je bitno. Jer ti ovo baš donese mnogo prilika kad... Ako ne izgovoriš, onda mnogo puta pomisliš, dosta mi je, više neću. Tad je bitno da nestaneš. I tad je bitno da u stvari iskoristiš onu dobru pazarsku. Ako neće, tako ti malo jače. Tako da onda ti malo jače i opet se to okrene. Ne bi ja tu ništa dirao. nisam siguran da postoje stvari koje bih mijenjao. Dobro je kad se iz stvari uče stvari. Voleo bih da sam iz neke stvari više naučio i da neke greške nisu morale da mi se ponavljaju. Ali na kraju krajeva je bitno što su mi se ponavljale. Jer da se nisu ponavljale, verovatno ne bih naučio.
To jeste negde pitanje vere u sudbinu. Znaš, nekako sudbina jeste stvar koja je unapred određena, ali isto tako ti ostavila da ostavila taj prostor da baš radiš. I negde ta vrsta izbora da ti nestaješ i da čak i kad se dese te loše stvari, postoji onaj moment da to što ti je loše u jednom momentu, to se posle određenog vremena samo okrene i postane tvoja prednost. A pre samo nekoliko je bila tvoja ozbiljna zadrška, ozbiljna košnica, ozbiljna ne znam, ozbiljan razlog za odustajanje. Pa to preplivaš, nastaviš i još jače malo počneš da radiš. I onda ti to donese neke druge i ubeđen sam bitnije stvari. Mnogo bitnije stvari.